Danas želim odavde sa Kosova i Metohije da pošaljem jasnu i jednostavnu poruku. Poruku mira, stabilnosti i tolerancije. Poruku takođe od predsednika Aleksandra Vučića da ponovim da ćemo uvek biti uz naš narod na Kosovu i Metohiji. Posebno mi je važno što se u poseti Kosovu i Metohiji nalazim u ovako iznimno teškom i kompleksnom trenutku. Zadovoljna što smo i nakon poslednjih provokacija 31. jula uspeli da sačuvamo mir. Interes Republike Srbije i srpskog naroda jeste mir i jeste stabilnost. Mi smo u proteklih nekoliko godina na teritoriji Kosova i Metohije investirali više nego u poslednjih 40 godina. Ova zgrada u kojoj se danas nalazimo je jedan pokazatelj toga. Meni je drago što sam upravo odavde krenula, otpočela svoju posetu, zato što je i ovo nekako u skladu sa mojom agendom i kako ja vidim prosperitet i naše zemlje i našeg naroda. Savremene tehnologije, ne da zaostajemo za svetom, nego da vodimo bitku u napretku i u korišćenju savremenih tehnologija. Država koja je na usluzi svojim građanima, elektronska uprava, sve ono što smo uspeli da uradimo u poslednjih nekoliko godina na teritoriji centralne Srbije, da iste takve usluge ponudimo i ljudima na teritoriji Kosova i Metohije.